Naš konačan odgovor je da. Da. Odelo čini glumca. Bravo, Prošli ste u prvom krugu Pottera. Ok, hvala vam. Mislim da je dragoceno da svako prođe kroz sve i pozicije naravno u sektoru kostima i kroz celokupan rad i u pripremama, a onda i na samom snimanju. Tako da mislim da je proces suština svega i ja sam to baš nekako polako i mislim da nisam preskakala korake i onda je samim tim sve nekako zdravo, na nekim zdravim temeljima. Omiljena epoha za rad. Dobro, moram sad da priznam da mi je ova ruka pravde i te 50. godine, da mi je to sad baš nekako srcu drago. Ako neki film proslavi određeni komad, on će vrlo brzo da se eksploatiše u modnoj industriji i obrnuto. Ako neka modna industrija lansira neki dobar komad, on će vrlo brzo da bude prisutan u filmu. Mislim da je to sve opet pitanje neke trenutne svetske kao mode, trenda i situacije koja je u tom trenutku aktuelna. Filmogram podcast. Dobrodošli, dame i gospodo, u najnoviju epizodu podcasta Filmogram. Ja sam Goran Nikolić, filmski i TV reditelj i ovaj, kao i svaki put do sada, bit ću vaš domaćin i vodič kroz najrazličitija zanimanja unutar srpske filmske industrije. U ovoj epizodi bavit ćemo se jednim zanimanjem bez koga ni jedan glumac, ni jedna pojava pred kamerom ili na daskama koje život znače, ne bi ništa imala na sebi i išli bi goli kroz kadar. U pitanju su dve kostimografkinje, Ružica Bukvić i Milica Terzić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Na našu malu maskaradu. Kako ide dalje? Dobro, to ćemo o tom To ćemo posle, to će za to ćemo za kraj. To kad budu... Ne, to ćemo za rilove, samo ti ja da zapevamo, a ti možda bacaš beatbox ili ću ja te naučiti. Da, bolje ću ići. Ok, bolje ću ići nego da peva, ja sam milozvučnija. Hvala. Ako krenemo sad u ovom pravcu, doći ćemo do mimova lagano. Tako da ipak uđemo malo konkretnije u priču. Neću vas baš pitati ovo opšte mesto, a to je da li odelo čini čoveka, nego koliko za vas kostim čini glumca u kadru? Pa dobro, bilo je dosta nekih, kao i naših usputnih u toku snimanja, uopšte u toku pripreme, u toku rada, nekih razgovora na tu temu, kao što smo mi uopšte ovde i šta, ne u podcastu nego na filmu, i kao šta mi to tačno tamo radimo ako odelo ili taj kostim ne čini tog glumca. I koliko doprinosi generalno? Da. Celini filmskoj ili serijskoj? Pa ne znam, moj neki utisak je, mislim da svakako doprinosi. Čak sam imala i nedavno neku raspravu s jednim glumcem, da li je taj kostim sad moj, kao u smislu naš, moj, ili je njegov. Međutim, opet negde se stvori ta polemika, kao naravno da je on bio u fazonu, pa dobro, kostim je moj, mislim, ja ga nosim, on je moj. A onda sam ja rekla, pa kako je tvoj kad je moj? I tako da je bilo tih nekih rasprava. Mislim, ja se i dalje držim toga da kostim stvarno čini glumca u kadru, jer to je negde prvi vizualni kontakt glumca sa publikom. U svakom slučaju, kad pre bilo koje izgovorene replike, pre bilo kog uočljivog, ne znam, dela scenografije ili kako god, ti prvo vidiš tog glumca, vidiš da donosiš nekakve zaključke o njemu na osnovu toga kako izgleda i šta ima obučeno ili kako već. Tako je, da, to je vrlo često informacija pre same bilo kakve radnje ili bilo kakvog njegovog isticanja svog dela, lika i same uloge, tako da važno je vizuelno, apsolutno, jer je to koncept celokupni u odnosu na sve sektore međusobno, jedna celina, nekad je vrlo često ne odaje određene informacije isto namenski da bi se on gradio kroz neke druge stvari, a ne kroz kostim, da kostim ne ometa njegovo lik i delo, ali opet je to isto sve urađeno namenski, tako da bitno je. Mislim, odelo čini da, mislim da naš konačan odgovor je da. Odelo čini glumca. Bravo, prošli ste u prvom krugu Pottera. Ok, hvala vam. Od svih autorskih, da kažem, segmenata bavljenja filmom i, mislim, kreiranja elemenata unutar kadra i celokupnog vizualnog identiteta, kako ste se odlučile baš da se bavite kostimom? I to ne samo u kadru, mislim, može i u pozorištu, naravno, sigurno ste imali i to iskustvo. Da, hoćeš ti, ja. Pa ja bih rekla da je to
isto došlo sa godinama, ne mogu da kažem da mi je to startno bilo kao silno želim time i samo time da se bavim, ali prosto kroz negde i kao umetničku školu srednju i kroz fakultet primenjenih umetnosti gradili smo tu likovnu, kako da kažem, likovno obrazovanje i samim tim je to negde došlo na kraju kao krajnji rezultat toga da ne želiš da budeš samo, ili da kažem, slikar ili vajar ili scenograf, nego da želiš i da učestvuješ u tom nekom psihološkoj analizi ličnosti, što je miks kada je u pitanju kostimografija. Da, to je nekako skup. Nije, da, skup svega. Da, mene, na primjer, isto također sam završila srednju umetničku školu i to smer dizajn tekstila i uvek me to negdje interesovalo, taj neki pravac odeća, ne znam sad da li je to modna industrija ili tako. Prvo je svakako bilo to je negdje uvod, to te najpre navuče na ovo. Ali onda mi se desilo, sam gledala jednu predstavu u Užičkom pozorištu i to mi je stvarno otvorilo neki potpuno novi svet, da u stvari ta predstava tu predstavu ne čine samo glumci koji to rade mnogo dobro i u stvari ukapirala sam da me nije to najpre privuklo u predstavi, nego još nešto što je pored, a nije ni onaj kauč tamo kao na sceni, pa šta je to? I onda sam došla, razložila sam uopšte predstavu kao na te segmente sektora i to, onda sam ukapirala da kao vidiš kostimograf. I još su oni imali neke dobre kostimske rekvizite, da ne dužim sad, ali uglavnom sam kostim na Fakultetu primenjenih umetnosti upisala s ciljem da se bavim pozorišnom kostimografijom. Sve dok nisam upoznala ekipu s FDU-a kad sam radila prvi studentski film i bukvalno sam ukapirala da je pozorište prošlost. Da ja s tim, mislim moja prošlost ne kao inače, da me to ne interesuje toliko kao film, zato što negde na filmu se mnogo dublje i temeljnije, ja bar, naravno, u svoje ime govorim, bavim likom i svim tim pratećim, kako da kažem, elementima koji ga čine. To na kraju ipak nije samo jakna ili kačket, košulja i tako dalje. To je mnogo pređenog puta da bi se do toga došlo. I kad dođeš do toga, onda biraš način na koji će on to da nosi. Način, da li će da kopča sve dugmiće ili jedan, ali to je, mislim, zavisno od scenarija, od lika i tako dalje. Tako da, tu je negde, po mom ličnom mišljenju, dobar spoj književnosti, likovnosti tako uopšte. Tako je, svih vrsta umetnosti. Tako je, da. I mislim, ko to tako na taj način gleda i ko bi želeo tako da gleda. Tako da, lepo upakovano je, ne znam. Ja mislim da prvo čoveka privuče na podsvesnom planu kada vidi kombinacije kostima u kadru, uopšte kombinovanost delova kostima zajedno, pa onda kombinacija boja, znači stil, pa onda dolazi na naplatu ono što se zove koliko to ima smisla da taj lik nosi. Tako. E sad, možda je kod nekih obrnuto, možda kod nekih prvo dođe to, kao, prvi mi je vizualni utisak, taj lik apsolutno treba ovako bude obučen, pa onda dolazi sve ostalo. Da. I mislim da to varira od čoveka do čoveka i to me nekako dovodi do pitanja šta su vama parametri za jedan kvalitetan scensko-filmski kostim? Pa nas dve imamo tu sreću što radimo zajedno i što na isti način posmatramo to. I nekako nemamo, mislim, meni je stvarno dragoceno što sam upoznala nekog ko na taj način to gleda. Ne postoji tačno i netačno. I tako zbog je. toga se i bavimo ovim. Ne postoji, ja i ne volim i da kritikujem, ni preterano da hvalim određene stvari. Istina. Prosto sve je toliko relativno i to bi neko uradio na potpuno drugačiji način u odnosu na nas, što ne znači da je manje dobro ili manje... Tako je, da. Tako da mi nemamo nikakva pravila i svaki put nam je svaki projekat, jer evo vezuje nam se da radimo zajedno, iznova nešto potpuno novo i to je zapravo i razlog zašto ga sa toliko ljubavi radimo. Jer nemamo nikakve određene, niti, kako bih rekla, kao puteve kojim idemo, nego se stalno otvara neki novi i zato to ima neku dragocenost. I sigurno postoji za vas, kad radite nekom projektu, neka istina vezano za likove preko koje ne prelazite. Da. I da tu možda leže parametri i da je to neka tačka gde ne mogu stvari baš da budu relativne, jer ako tu budu relativne, onda ništa neće biti relevantno i onda ljudi mogu se šetaju kroz kadar kako god hoće obučeni. Dobro, tačno. Tako da sigurno postoji neki standard. Pa nije startno.
nego nekako to ide kroz te pripreme. Zato Da, je i taj kroz pri- razgovor, je. naravno, o Tako projektu, je. kako ste vi videle projekat, pa onda kako Jest. vidi reditelj, pa onda onda ide verovatno casting, pa imate i onda- moment saradnje sa kao ostalim autorima unutar vizualnog sektora, to su scenografi i direktori fotografije, pa kao kakve tu informacije dobijate za razliku od onih koje dobijate od reditelja, kako se tu saglašavate. Mislim da i kroz taj proces da u tom procesu isto leži odgovor na to pitanje koji su sve Jeste, ali meni možda najviše i glumac uopšte doprinosi tome, jer ako imamo konkretno, ne znam, lika koji bi po našim nekim zaključcima izgledao tako, onda opet tek nakon cast liste ti shvatiš da je to neki potpuno drugi glumac, pa onda krećeš I iz nemamo početka. ni problem da to promenimo. Tako je, tako da sve je... to je Dešavalo opet se ono... mnogo puta. Da li vam se dešavalo da imate baš neki problem tog tipa da ne možete da izađete na kraj pa da se oni izvučete u posljednjem trenutku u smislu neznanja o kastu određenog lika? Pa ne, nekako zato što, na primjer, ja na to gledam da izuzmem svoje lično ja, odnosno naše, pošto sve pričamo o mlađini, tako radimo, nego budeš nekako, sagledaš i tu njegovu verziju događaja i te priče i onda pokušaš da to nekako prilagodiš svemu da bi to sve bilo ok. Naravno, ne odustaješ od svog nekog primarnog ispod čega nećeš ići, ali mu dopustiš da i on apsolutno učestvuje u svemu tome, jer ipak on to treba da iznese. Da. Jel, kada prvi put uđete u saradnju, na primjer sa kao rediteljem prvo na nekom projektu, jel vam je prva polazišna tačka da kao pitate njega šta je njegova vizija, pa da se prema tome ukalupljujete ili kao samo spontano uđete u priču sa njim, pa ako vidite da imate sličan pogled na scenario, da svako od vas da po neku ideju i da vas onda reditelj pusti da vi budete autori na tome ako ima samopouzdanje u vas. Pa nije, to opet sve zavisi od reditelja, odnosno zavisi ko je reditelj i kako on posmatra te stvari, kako je on to doživeo i opet mislim da najviše zavisi od toga da li je reditelj sam učestvovao u pisanju tog scenarija ili je i on dobio to isto kao i ja. Tako da eto, ako je ova prva varijanta da je on jedan od autora tog teksta, onda svakako mislim da on mnogo bolje zna kakvi su to likovi ako radimo nešto. Razume ih mnogo bolje, Tako stvara je, i verovatno imao neku vrlo realniju inspiraciju od mene. I onda naravno ti opet dođeš sa tim nekim tvojim predlozima, pa se tu nađemo, ali vrlo često se i desi da, na primjer, naši konkretno predlozi budu, mislim sad je ovo samo promocija, samo na izvolite, maks, molim tako vas. da koleginice hvala vam ako ste mi dozvolili. Vrlo često se desi da kao i mi tu otvorimo neku potpuno novu stranu, tako da... Da, to je dragoceno kad i reditelj to prepozna na adekvatan način. Tako da imamo sreće, eto, poznajemo i sarađujemo sa Nemanjom Ćeranićem i ja bih stvarno izdvojila njega u tom smislu da uvek prihvati, bez obzira što ima jasnu viziju i što znate likove kako dišu i pre nego što ih uopšte oživeo. Tako je, da, i to je vrlo retko da sretneš danas na nekom... To za volju sinovljevu prvenstveno. Eto, konkretno i tu. Da. I sada radimo projekat sa njim, tako da ruku pravde, tako da dragoceno je što on potpuno sasluša sagovornika i otvore mu se i tada neke nove i on kaže, vidi, to nisam ni posmatrao na takav način, može i onda je nekako to dragoceno. Da, i mislim da i on ima taj trenutak da ipak ne postoji tačno i netačno. Mislim, suštinski postoji, ali eto, ako zavisi iz kog ugla gledaš, ti sve možeš da prilagodiš. Evo, ja ću se ubacim, moram da otkrijem jedan svoj lični defekt po tom pitanju. Ja, na primjer, ako nisam definisan epohu, prema nečemu što pišem, ili stilizacijom, na primjer, kad je baš u pitanju volja sinovljeva, pa kao, znaš u tom nekom podžanru otprilike kako ćeš da razmišljaš od lika do lika i da se dopunjuješ sa sektorom kostima. Ako u pitanju neka sadašnjost ili likovi nisu, ne znam sad koliko klasno definisani ili svojim zanimanjem. Ja, na primjer, kad pišem scenarija, znate da ja, osim na nivou slučaja po nekog lika, ni ne razmišljam o kostimu. Kao da su njima tela blurovana nekako. Ja više razmišljam o intenzitetu scene, o emociji, o tome šta nosi lice nekog lika. Ja više lica zamišljam, a tek posle, kroz razgovor sa kao sektorom kostima, počinju da mi se oni oblače nekako u glavi. I to sam baš skoro razmišljao o tome. I vrlo često, ako baš za nekog lika nemam baš determinisanu sliku kako hoću da izgleda,
ja sam prvi otvoren kao, a kako si ti videla ovo? Pa onda ona počne priča, pa onda možda neke stvari koje ja nisam mogao da verbalizujem ili da konkretno sebi objasnim, a da, to je to. Kao, znaš. I onda ja počinjem da se ubacujem, pa onda zajedno gradimo kako lik treba da izgleda iz situacije u situaciju. Dobro, i tebe bismo volili kao reditelja, okej. Da, mislim da bi bilo okej. Eto, bit će priče i o tome uskoro. Šta ste još da vas pitam? Sad baš kad smo došli do te teme na koji sve način likovi mogu da budu obučeni i onda prvo, bar ja što mislim da određuje tu priču, jeste vreme u kom se priča dešava. Da li preferirate epohu, sadašnjost ili neku budućnost koja tek treba bude definisana od strane vas, kao na primjer u Volji sinovlje, gde možete radite šta hoćete u dogovoru sa autorom i da ne robujete nikakvom osjećaju kao, sad treba nešto da ispoštujemo kako je u to neko vreme bilo ili će biti, jer niko ne zna. Ili neko izmišljeno vreme, ne mora bude ni prošlost, možda bude neka budućnost, nego može bude izmišljena prošlost kao Gospodar prstenova, na primjer. Da, pa dobro, evo što se konkretno Volje sinovljeve tiče, to je bilo dragoceno zbog toga što mi kad smo dobile taj scenario, imale smo neku vrstu slobode da mi njima direktno dodelimo neke sad konkretno navike i neka pravila unutar tih plemena. Pravila preko kojih nekako oni ne bi prelazili. I to isto, mislim da je to bio trenutak kad ni reditelj ni scenarista nisu toliko o tome razmišljali, pa smo mi negde doprinele tome. I bilo je mnogo dobro dodeljivati im te neke njihove naknadne karakterne osobine, kako da kažem. Da, s potpunom slobodom, da, jer je fikcija, mislim, na neki način, da. Da, i one su nam dosta kasnije u radu, recimo na samom setu, zato su pripreme, na primjer, u kostimu jako važne i moja je teorija da su pripreme, u stvari taj pripremni rad na projektu što se kostima tiče mnogo... Ključ. Da, ključ i mnogo su važni od samog snimanja, meni bar, odnosno nama. Ali eto, ako dobro odradimo i temeljno te pripreme i dodelimo im, ko što rekoh, te neke navike, osobine i dodatne karaktere, mnogo nam lakše bude da na samom setu brzo reagujemo. I to je onaj trenutak kad dovoljno dobro uložiš u pripreme, onda ti se to stvarno isplati kasnije na setu. Kad je improvizacija dozvoljena, a tad nije strašno, jer to je sve to, samo da vidimo kako će čak i nekad je dozvoljena, nego kad je to jedan od uslova da se ta scena uopšte snimi. Kad dođe do nekih naglih promjena, kad dođe do toga, ne znam, treba nam hitno 30 ljudi koji su malo pre bili pokisli, sad treba budu krvave glave, onda mi tu vrlo dobro znamo šta bi smjela ta jedna krvava glava da nosi, a da je prethodno snimljeno kao element koji je nosio pripadnik plemena pokislih, tipa jakna, samo što bi on to, mi onda tu dodamo neku priču, on je verovatno to ukrao od ovoga, pa ćemo da mu prekrojimo. Obavezno smislimo celu priču. Naravno, mi smo sklone domaštavanju, tako da ukoliko, evo ovo sad jedan oglas, ukoliko treba bilo ko... Sve stavimo broj telefona ispod, znaš. Da, ukoliko treba... Kao na satu, kada idu poruke. Naravno, evo ostavit ćemo 069. Čućemo. Da. Vrlo brzo i lako to radimo, to domaštavanje. Ali vrlo bude i opravdano i smisleno i dragoceno, a to često prođe neprimećeno kao, evo vidi gotovo rešenje, ali nije, prošlo kroz dva dobra filtera. Mislim, prođe neprimećeno ako je kao sve vidljivo da je dogovoreno, da je to stilski utemeljeno i da je sprovedeno i onda improvizacija kad je u duhu, svega što smo do tada videli, ona ne iskače. Tako da to jeste dobro, ali baš u kontekstu priprema samih, jel vam se više u životu dešavalo da nemate vremena da se spremite nego da imate? I kako ste se snalazili u tim okolnostima? Ali pamtite neki moment kada je baš bilo da li ćemo ili ne da spremimo nešto? Pa bude i toga, naravno, mislim nisu uslovi idealni, uglavnom da se ne lažemo, ali nekako smo i to sad savladale na neki drugačiji način da reši, ako si ga već prihvatio, da rešiš da ga savladaš kako možeš i kako moraš, da bi se to ipak desilo. Jer nam je stalo, uvek nam je stalo kad prihvatimo određenu situaciju. Tako da, ne znam, mislim da se uvek izborimo. Nekako bilo bi mi žao da i sada pričamo o tome da za nešto nemamo vremena. Ne, ali dobro je što ste to prihvatile na najzdraviji način. Mislim, kao i ja sam, pa zato to govorim iz te tačke promisli. Jer kao to je sve neko iskustvo
I zato čini mi se i stranci kada dođu ovde su zgranuti šta neki Da. ljudi ovde mogu da reše i na koji način i za koje vreme, za koje oni ne bi mogli. Da. Nije dobro kada patološki čovek pristane na neuslove, ali dobro je kada ih povremeno ima u životu, da te malo resetuju, da te malo vrate na fabrička podešavanja, da te malo prokrve, da malo razmišljaš o stvarima, ali treba imati i zdrav odnos prema tome, da kao znaš šta možeš kvalitetno da pokupiš za projekte gde zapravo imaš uslove. Da to ne usvajaš kao novo normalno, da nisi... Da se navikneš da kao ti ne treba puno vremena za neka kreativna i kvalitetna rešenja, ali da ne prihvatiš da kao to tako treba. I tu treba čovjek da bude dovoljno pametan da nađe neku zlatnu sredinu, jer mnogi ljudi su se pocepali sa tim stvarima. Jer su ili navikli da rade samo kvalitetno, ili su se pomirili da treba samo nekvalitetno. Da, jeste, i to su baš nekako sad izraženije te podele više nego ikad. I onda imaš i razvijeno gnušanje između kod dve krajnosti, da neki su previše digli nos i nikad oni sebi ne bi dozvolili, ali život je varljiv i može da te šutne vrlo lako u tako nešto i ne možeš se sastaviš posle toga, zašto si mislio, to mene neće nikada, a neki ljudi koji su u neuslovima previše prihvate ulogu ružnog pačeta koji nikad neće postati labud. I onda se jednostavno tu i zaglaviš zato što ti je stanje uma takvo. I sve ide iz toga. To je zadivljujuće. To ljudi mogu nekad da preuzmu kao frazu samo, ali ima smisla u tome. Kada ti si u nečemu, a grabiš ka nečemu boljem, može to malo te skenja u smislu kao, upadneš u ogorčenost, ja sam ovde, ja ovo ne zaslužujem, moram dalje, ali više mora kao neko strpljenje, kao što je imalo u onoj knjizi Grof Monte Cristo, glavni lik. Ja sam sada ovde, ali kao strpljivo ti gradiš svoju priču, doći će. Doći će moment kada će sve doći na naplatu što treba da dođe, samo ne u slučaju osvete kao u toj knjizi, nego kao u nekom gradivnom smislu, da ćeš ti da pokažeš svoje veštine i svoje znanja u nekim boljim okolnostima, da se ljudi pitaju, jebote, gde si ti bio ili bila ceo naš kreativni život. Da, ali to opet hoću da kažem da nas dve sa svakim novim projektom koji kao prihvatimo ili dolazi, mi se trudimo da unapredimo to prethodno bar za trećinu, mislim, četvrtinu. Komisiju se unapredio iz jednog projekta u sledeći, nema šta je smisao. Tako je, i nekako se trudimo i tim produkcijama novim, naročito sa kojim sarađujemo, da otvorimo neki novi, kako kažem, pogled na sektor kostima uopšte i mislim da je to možda malo problematično što se tiče kao naših uopšte uslova za rad. Nedovoljno razumevanje prema sektoru kostima. Mislim, nije to toliko često. Ja se čak i nisam. Imala sam nekako sreću da kroz ove poslove nekako dobro prolazim i da uopšte nisam imala loša iskustva čak ni sa kim. Da li je to opet zbog toga šta prihvataš da radiš i kakve uslove prihvataš ili ne. Ali svakako poenta je bila, šta sam htjela da kažem, je to da za korak, dva, ako unaprediš sebe iz prethodnog projekta u sledeći, onda se već taj nekako standard proširuje i nećeš doći jednostavno u situaciju, to jeste neprimetno ćeš doći u situaciju da ti je stvarno dobro i da ne dođeš do toga da nemaš dovoljno vremena. Onda ili ne prihvatiš ili ako prihvatiš ne žališ se na to i onda guraš. Tako je, trudiš se da unaprediš. Dobro, ali ti si realno na svojim početcima imala svakakva iskustva i nisi baš mogla ni da odbiješ sve. Ali si imala neku zdravu postavku prema stvarima gde sada možeš to da uradiš zato što si dovoljno stvari prošla i dovoljno ljudi si upoznala i kao pustila si te neke pipke da ljudi znaju šta možeš da uradiš. Jeste i opet ta neka borba s tim, ajde da upotrebim frazu kao sve trenjačama, to s nekim nemogućim uslovima, s nemogućim malim, nedovoljnim vremenom priprema i to negde priliči nekom baš mladom čoveku koji kao tek je tu upao ili to mi malo liči na ono kad sam bila 2., 3. godina fakulteta pa sam shvatila da postoji fakultet FDU, ljudi moji, gde postoje neki super ljudi, a mi smo gore na primenjenoj i nama isto super, a trebalo bi da budemo jako povezani, a u stvari se ne viđamo, ne poznajemo se i onda sam shvatila da neki kao starije kolege da se oni tek upoznaju na samom filmskom setu, a mene mnogo zanimalo šta vi to tamo radite, šta vi to tamo učite, kako to izgleda i onda sam imala sreću da, to je baš bila sreća i mislim da si to negde ne mogu da kažem prizvao, ali tako nešto ti je došlo baš u trenutku kad ti je trebalo,
A to se konkretno meni desilo na 2. godini kad, ne znam, bila sam u ateljevu i prilazi starija koleginica s 3. godine i pita me da li želiš da radiš neki film na FDU. I to je taj trenutak kad sam ja ukapirala da postoji FDU i ja nisam znala šta je film. Otprilike sam znala šta je FDU, a opet to sam upisala zbog pozorišta i kao već sam se negde kretala po tim pozorišnim krugovima, ali kao zašto da ne, prihvatit ću film i tu kreće sunovrat mog života. Ali neće, to ćemo u nekoj drugoj emisiji, da. I eto, od tog trenutka kad sam otišla na FDU, shvatila sam da je to baš ono čime želim da se bavim i dopala mi se ta energija s kojom vi to tamo radite. I onda sam shvatila da mi uopšte nemamo nikakvu povezanost sa vama, a školujemo se za filmske buduće kostimografe. Da, to je bilo zajednički cilj prosto, da. Tako je, i to je bilo, što se kaže, u moje vreme. Sad je to, verujem, mnogo bolje i verujem da oni to sad tamo na tim fakultetima verovatno mnogo bolje rade i sarađuju. Koriste te pozicije, ali eto, ja sam dolazila u situaciju da mojoj, recimo, profesorki uopšte ne bude okej zašto ja to sarađujem sa tamo nekim FDU-om kad imam svoj fakultet, a mislim da je to jako važno, ta saradnja. I mene ta saradnja dovela upravo pravo na filmski set i upravo ono što si i ti malo prepomenuo, doživjela sam to da nakon 4. godine me starija koleginica pozove da volontiram na jednoj seriji. Ja sam tamo otišla potpuno spremna. Oni su mene bukvalno pitali, ali gde si ti bila sve ove godine? Zato što sam došla potpuno spremna radeći na studentskim filmovima i gde sam vrlo jasno stekla znanje o tome ko je reditelj, ko je direktor fotografije, kakav ja odnos treba da imam s njima i šta ja tu tačno doprinosim u toj zajednici. A kako si ti, Milice, ušla u sve ovo? Pa ja moram da kažem da nisam ušla tako startno u toku samog studiranja. Tako mi je nekako zapala i klasa i pritom ja sam završila savremeno odevanje, tako da je to malo različito u tom nekom smislu. Tako da smo mi bili drugačija klasa sama po sebi. Držali smo se nekako u nekom svom začaranom i zatvorenom klubu. Krugu. Balonu. A može i klubu. Naš mali klub. Ljubitelja kostima. Da, i negde smo to gajili, tu samo likovnost. Mislim, sad zvuči kao da to želim da kažem kao neku negativnu stvar. Ne. Smatram da je dragocena i smatram da je taj fakultet zauvek pravi izbor u našoj zemlji. Tako je. Ali prosto nije imao puno realnosti kasnije kada sam uplovila tek u svet filma i nekako mislim da je važno što je Ruža malo prepomenula da je volontirala na velikom projektu. Takve stvari su sada potpuno gotovo nemoguće. Mladi žele hitno sad i odmah da postanu odmah autori, a mislim da smo mi dalje neke te generacije kada, tako sam i ja, prosto samo želela na ne bilo koji način da uđem u taj filmski svet, da vidim kako to funkcioniše. I onda da samim tim gradacijski polako rasteš u tom sektoru. Mislim da je dragoceno da svako prođe kroz sve i pozicije, naravno, u sektoru kostima i kroz celokupan rad i u pripremama, a onda i na samom snimanju. Tako da mislim da je proces suština svega i ja sam to baš nekako polako i mislim da nisam preskakala korake i onda je samim tim sve nekako zdravo, na nekim zdravim temeljima. To je najzdraviji način uopšte se razmišlja o razvoju kroz neki sektor. Ali činjenica je da i dan danas mi imamo razne ljude iz različitih zanimanja na filmskom setu koji jednostavno žele odmah da budu autori. Zašto? Zato što vide da postoje primjeri i mnogo pre njih nekih ljudi koji su bez koraka došli u nečeg. I to pravi ozbiljnu šizofreniju, zato što postoje mnogi ljudi koji nisu generalno podesni da budu autori. Da. A žele to da budu i žele preskoče par stepenika i to onda bude tako bolna spoznaja. I možda je trebalo da idu postepeno, pa možda i da ne dođu do toga budu autori. Apsolutno se slažem. Ali da ih život nekako dovede od toga da shvate da su na raskršću kao ipak možda ne možeš da budeš ovo, nego kao vidi ovih par stepenika koji si prošao šta ti najviše prija ako hoćeš da budeš deo filmskog seta, pa možda nekad u nekom momentu života budeš imao ili imala dovoljno zrelosti za to. Možda ne. Ja znam neke ljude koji su postali autori u nekim sektorima koji nikad ne bi to trebalo da budu, a preskočili su par stepenica. To me bude jako frustrirajuće po mlad mozak. I mnogi od nas su imali te frustracije kroz mladost i prošlost, ali nekako
život te dovede na taj moment da kao moraš da shvatiš neke stvari i da previše lupaš sam glavom i da moraš da budeš strpljiv jer Tako će je. neke stvari neminovno da dođu. Jer promiče ti ovo sad, promiču ti znanja zapravo. Tako je. Promiče ti to da usvajaš neka iskustva koliko god bila tvrda na pravi način. Nego si ogorčen u tome, a onda si ogorčen i što je nešto to tamo Tako je, daleko. onda I lančano, ljudi tako. pucaju po šavovima. Tako da stvarno mislim da je ovo jako bitan moment da se to adresira, naročito za kao naše mlađe kolege, i ne samo u našim sektorima, nego generalno. Ljudi bre zbog tih stvari izlaze iz posla, kao. Da. Izlaze u nešto levo, potpuno, ili odlaze na televiziju gde su kao manji zahtevi i nije toliko stresno i ne mogu sebi da postave neke projekcije da budu ne znam šta i samo se učaure i kad ih neko pita zašto su uopšte ušli u sve, ti shvatiš koliko je to sad uopšte i daleko od njih, kao ni ne razmišljaju o tome. Da, dobro, ali to baš jeste ono tragičan put jednog Jeste. umetnika To je najtragičniji u put pokušaju. koji može se desiti. Ja smatram i mislim da je poenta bavljenja pa evo konkretno kostimom na filmu Da. i uopšte bilo kojim kreativnim radom samo nekako ne ubiti tu igru, ne ubiti Slobodu. nemati neke stroge okvire moranja, nemati, ok, to sad opet možda malo povezano sa onim uslovima, da li su dobri Ali ili ne. da održavaš osjećaj igre u svim uslovima. Znači, samo to može te održi da ostaneš normalan uopšte, kao da ne budeš ogorčen ni na kakav način. Tako je. Jer kao mnogi ljudi samo to gledaju kao par stepenika, a da će igra tek da dođe. Tako je. To ume da Kaže bude se. tvrdo. Da. To je upravo I taj nekako presudni moment. ne treba kriviti sad uslove, neuslove Ne. ili tako nešto. Ne. Jednostavno, ako ti nemaš želju i ako nemaš to nešto što ti gori, brate, neku želju koja gori u tebi da se ti time baviš i da se bukvalno na ono najnormalniji način igraš, da ceo taj proces priprema, ceo proces rada, da tebi odlazak na posao ne bude kuknjava, moram sad da ustanem, šta da radim, idem, moram. Mislim, nažalost ima i toga. Ima i toga, zato sam i hteo to da pomenem. Da, Da. ali dobro. Ništa, da izađemo iz patosa Tako je, dobro bi filmske bilo. industrije, da odemo malo laganije teme, a to je kako je došlo do jedinstva između vas dve, odnosno kako ste ušle u saradnju. Kako dobro pitanje, iznenađenje, a ja ne znam. Da te čuvam. Pa kako bolje ti. Sad kao, kako ti gledaš Kako na ti mene? gledaš? Kako ti gledaš na Šta ovaj ja odnos? tebi predstavljam u životu? Gledat ćete u stari narednoj bračni par. epizodi. Pa, upoznale smo se spontano na nekom projektu. Da. Ja sam naknadno se priključila ekipi. To su moji zapravo počeci na takvom većem projektu. I za mene je, moram odmah priznati, njen, pošto je ona i starija malo od mene, njen pristup poslu bio fascinantan u moru tih ljudi, ovako mora i ovako bi trebalo, od čega bežimo, celog života, da ništa nekako ne mora. Meni je taj njen pristup rešavanja određenih situacija na samom setu, jer smo tad bili u drugim pozicijama u sektoru kostima, ja na najnižoj, bilo kao wow, vidi kako je njoj dobro, vidi kako ovo možda bude ovako i zabavno, ne mora sve da bude kako treba. I onda smo se ubrzo naravno i isprijateljile, jer jako teško odvajamo privatno i poslovno, bar u ovom poslu, jer prosto provodimo tolike sate zajedno i nekad provodimo više vremena s tim ljudima nego sa svojom porodicom. Tako da smo se onda isprijateljile, pa je onda dalje sve otišlo. Ali moram da kažem da je startno meni taj njen pristup poslu i dan danas negde najznačajniji u našem odnosu. Je li takav i Poslovno. tvoj pogled? Pa negde sličan, da. Pa jeste, da, sećam se baš... Ja Rozi Kofer i Roze Bundati. Tako je, da, dolazi osoba na filmski set koji je bukvalno najsivlji, sivo najsivlje. Znači, kao pravna plavuša si došla na set. Otprilike. Manje pravna, ali... Da. I bilo mi je nekako vedro mi je delovalo također i taj njen uopšte dolazak na taj posao. Baš sam konačno ugledala jednu osobu koja ne dolazi na posao, nego ona dolazi tu da se mi, kako kažem, da nešto radimo u toku tog dana, a da iskoristiš sve neke opet resurse koje imaš kreativne na najbolji mogući način u tako, u tom trenutku sivom okruženju i dobro, to je bilo baš dobro. Posle toga smo opet radile sljedeći projekat, pa sljedeći i tako dalje.
Koliko je tebi, Milice, bila bitna činjenica da na ulasku svom prvom, pretpostavljam, na set, da imaš neku vrstu mentora? Pa jeste, jer ja nekako volim, uvek smatram da treba učiti od ljudi, tako da nekako i uvek verujem da je taj neko na toj poziciji tu baš zato što mu ta pozicija pripada. I da Dok se ne razume tvoje dokaže okolnosti i da si početnik Tako i je, sve tako što je. ide Tako uz da je to. stvarno jako važno od koga ovaj posao konkretno učiš, kao što uvijek pričamo da je važno i sa kojim kostimografom prvim je reditelj neki radio projekat, jer tako prosto shvati ceo ovaj sektor. Tako i nekako i nama to mentorstvo jako važna stvar. Ja bih tu stvarno izdvojila, iako to možda nije startno bilo, ali Marinu Medenicu kao nekog od koga ću zauvek nekako učiti i težiti ka tome da na takav način posmatram i ovu profesiju i svoje saradnike i na kraju krajeva to samo snimanje. Tako da jako je važno iskreno od koga i to je negde isto tako negde sa ovim mladim kolegama kad pričamo baš je važno ko su im uzori. Jer sam ti u svemu ovome nekako nisi ni dužan i ne umeš da se snađeš. Da, i vrlo lako možeš na potpuno pogrešan način da doživiš sve ovo. Ako nemaš nekog ko će te uputiti i neko kroz koga ćeš da posmatraš ovaj posao. Ali dobro, to je baš to. Jako je važno ko je taj prvi kostimograf s kojim si ti sarađivao. Bio ti njegov saradnik ili njegov saradnik unutar sektora ili eto reditelj, na primjer, konkretno. Zato što jako se primećuje, to smo isto u jednom trenutku zaključile da imali smo, ne znam s kojim rediteljem saradnju, nije naravno važno, ali tačno se vidi da nije naš pristup rada, nije ga oblikovao ni blizu, kao recimo što bi bio naš pristup tom scenariju. Njega nije u filmu oblikovao i onda dođeš do toga da potpuno se mimoilazimo i potpuno neke stvari koje su nama najvažnije njemu, na primjer, budu potpuno nevažne, a to opet nije dobro. Tako da, eto, mentorstvo je jako važno. Jeste. Mislim, važno je za to dalje razumevanje, za neometani tok. Pa i da, i za neki pravac koji uvek možeš da imaš u svojoj glavi, da znaš eto kako bi možda trebalo sve da izgleda, iako se nekad i ne desi vrlo često. Da, ali baš. Ali eto, bar vidiš neki put. Jasno. Pretpostavljam, Ružice, da ti nisi imala nekoga ko će da te vodi, nego si sama morala da krčiš priču. I kako je to izgledalo iz tvoje perspektive? Pojma nema. Znači, samo je prošlo kroz tebe. Da. Jer ja te se sećam baš kao happy go lucky osobu, na setovima, sve možemo, sve ćemo da završimo. Da, zato što je to meni bilo... Nikakvih problema nije bilo s tvoje strane, niti se osetilo na tebi da ti imaš neku presiju. Iako su to bili studentski filmovi vrlo svedenih uslova, ti si to nosila, sine. Ja sam čak radila i 2-3 paralelno studentska filma i dolazila sam u situaciju da ne odlazim na fakultet, zato što, mislim, do 2 radim sa Katarinom, onda kreće snimanje, a ti sve vreme ideš autobusom, pa ti nosiš neke stvari, pa onda pozajmljuješ, pa uzimaš. To su stvarno dragocene situacije. Sećam se samo da negdje su bili ustaljeni, kako kažem, pravci. To su sve bile savremene neke teme i tako dalje. Onda me Katarina, ja sam toliko to prihvatala. Bukvalno kad vidim nepoznat broj, sedim na faksu, vidim nepoznat broj, ma super, sezona ispita, studentskih vežbi i to. Zovu braća s FDU-a. I nepoznat broj kao čao, ovdje Katarina, ne znam, ta i ta godina, filmske režije, da li bi ti radila sa mnom studentski film? Ja kažem, naravno da, sad ne pitam ni kad je, ni koja je tema, kad je sastanak na FDU i mi onda odlazimo na FDU dole, to jest ja dolazim, obavezno neka sveska i to. I onda oni meni pošalju scenario, pa ja to čitam i tako dalje. Međutim, ovog puta sam se iznenadila zato što je trebalo da se šije prvi put nekakav kostim, banana mena. Misliš na Katarinu Mutić s moje klase. Brate. A ja sam glumio isto u tom filmu. Ja sam bio Spider-Man. Banana Man. To nije šila. Ne, slušaj ovaj throwback. Šta sam to radila? Ja sam glumio Spider-mana. Dobro. Banana Man je bio Mladen Sovilj. Tako I posle meni Mladen Sovilj igrao u Herojima. Eto, trivije nijotkuda. Tako je. I onda sam ja upala bukvalno u nepriliku. Ok, ali kad ti treba, kaže, pa do sutra. Ma važi. Onda sam naravno našla to već. To su isto ti dragoceni trenuci kad moraš da se snađeš jer opet nekako obećao si. Cijela ta ekipa čeka tebe i ti... A malo si i čovjek od reči. Pa. A malo, to vučem s planina. Produkcija će dobiti slike sa tog snimanja, jako kompromitujuće s Mladena Sovilja i mene.
Da može se stavi na reelove. To bi bilo genijalno. To bi bilo Pritom ja imam neku sliku i potpuno idiotsku. Ja s nekom kosom kao Weird Al Janković, Blame u kostimu Spidermana i držim neku čupa čups plastični, neki cvet u zubima. Nešto pozivno, znači gomila idiota se skupila na tom snimanju sa kreativnim nabojem i ko ajmo da se zezamo. Eto, tako smo se mi upoznali. Ko je to? Davne 2012. fazon. Čoveče, da, baš davno. Tako da, eto, to nisam imala neko konkretno mentorstvo, ali eto, gde ćeš bolje mentorstvo od obećanja, da, može sutra, Bananamena, naravno. I radiš Bananamena i to je prvi, eto, projekat. Ali to je tako dobar kostim na kraju bio potpuno funkcionalan i znam, sećam se tih vaših pogleda, jer opet kostimu je negde, kostimografu je ta najjača povratna reakcija. Mi smo čak imali razne prevare, na primjer, kad ti dođe neki glumac koji ne bi baš to nosio, a ti znaš da je to taj kostim i ne može niko da te razuveri. Mislim, ne postoji čovek koji će ti kaže da to nije taj kostim. I onda ja se sećam da sam se bavila svim i svačim do te mere da odem dok je glumac, a dobro, sad odem tajnu poslovno, ali nije važno. Mislim, trenutno se ni ne koristimo se tim odavno, ali dobro, čućemo se. Bukvalno dok je glumac i dalje u kostimu, dok se oblači, ja se izvučem, kažem moram nešto da uradim i odem u ekipu. To i smo kažem, da nećemo da... Nema veze. A nećemo imena pominjati. A to je bilo i davno. Kao kad se pojavi taj glumac, vi svi padnite u nesvest. Znači, nemojte kažete, vidi ovo šta ste ga ovako obukli, nego kad se pojavi, bukvalno ga pitajte, je li to tvoje, šta to bre nosiš. To je tako proverena metoda za mlade, neiskusne kostimografe koji tek kreću da se bave ovim poslom. Tako da, to je jedna od proverenih metoda. Haslerskih metoda sektora kostima. Da. Tako je. Pala mi neka anegdota na pamet, ali ne mogu sad da sklopim cijelo, vratit ću se posle, nebitno, vezano za Spidermana i to. Stvarno bio doživljaj. Osim toga se jako cirkalo na tom setu, ali kako smo se mi tu zajebavali, Bože gospode. Nebitno. Da pređemo na konkretne teme. Kako izgleda proces pripreme sektora kostima za neko snimanje? Da li je to, mislim, pretpostavljam da ne pravite sad neku, ne znam kakvu esencijalnu razliku između toga da li je u pitanju serija, da li je kratki film ili dugi metar? Pa, da, nama je nekako najvažnije da oformimo prostor u kom ćemo raditi, jer od toga dosta zavisi dalji kao tok stvaranja te radne atmosfere. Tako da tu se sigurno izgubi neko vreme, ali također dragoceno i... Jer naravno mora i na tom mjestu da nam bude prijatno. Mi stalno radimo da nam sve bude prijatno. Tako je, radimo na tome intenzivno, da svaki dan, jer to je opet toliko mnogo sati provedenih van kuće, provedenih na tom nekom poslu i onda moraš da, nije moraš, nego je najlepše što možeš, najzdraviji način da to prihvatiš jeste da stvoriš sebi uslove za prijatan rad, mislim. Tako je. Tako da eto, mi konkretno sad, ako ćemo baš tehnički kako izgleda proces priprema, to je to prvo... nalaženje tog prostora i treba taj prostor da adaptiraš, da oformiš nekako. U radionicu, da. Sad zavisi od toga, naravno, ako je poha, tebi svakako, ili ako ima mnogo patinaže ili nekih grubljih prepravki, onda je idealno da se tu napravi i radionica, da ne bude potpuno odvojena od kancelarije. I u idealnim uslovima je dovoljno vremena da sa svakim glumcem ponaosob napraviš sastanak gdje ćete proći kroz svaku scenu njegov lik i koja je to gradacija kao od početka do kraja, gdje treba bude najizraženiji i tako dalje. To su sve te opet neke nevidljive, naravno i ne treba budu vidljive na prvi pogled situacije, ali su dragocene i zbog toga pripreme najviše volimo. Onda idu naravno dalje razgovori naravno sa rediteljem, s direktorom fotografije, sa glumcima i nakon svih tih prikupljenih informacija mi krećemo da nalazimo konkretne reference, iako sam ja mnogo veliki protivnik reference kao reference. To sam te pitam, da li imaš pristup ex nihilo ni iz čega ili imaš bilo kakav uticaj? Da li je to u pitanju slikarstvo, da li su u pitanju modni dizajneri, da li je u pitanju neki, mislim kao moment kostima generalno na nekom filmu koji si gledala ili...
Pa da, to opet sve zavisi od same priče i zavisi od toga kako mi to uopšte formiramo, kako ćemo da posmatramo kome je taj film namenjen, koja je ciljna grupa, kako želimo da se neki uopšte lik doživi, na koji način i tako dalje. Tako da ne znam, ne postoji baš opet tačno i netačno. Uvek imamo ili neku dobru referencu ali ne držimo se, kako da kažem, zašto ne volim referencu, ne držimo se toga strogo u smislu mora da bude kao, hoću da kažem, ne usvajamo na prvu loptu referencu samo zato što je dobro prošao taj kostim u nekom filmu. Zbog čega te to konkretno pitam, izvini što te prekidam. Kad radiš Volju, nemoguće je izbeći Mad Max serijal. To je apsolutno nemoguće. Makar na nekom nivou najosnovnijeg razmišljanja o poetici. Pa dobro, ali to su neke sličnosti koje su se desile spontano. Mi stvarno nismo ni u jednom trenutku imali Mad Max kao inspiraciju. Jel da? Ne. Ali sama priča je tako nekako smeštena u taj isti, kako kažem, ambijent kao što ga ima u Mad Maxu, pa onda iz nekih logičnih stvari moraš da imaš te elemente koji su postojali i tamo, logičnih i, kako kažem, potrebnih za samu scenu, tako da zbog toga se to podudara, jer ne možeš da izbjegneš, ne mogu ja sad njemu da, ne znam, ne možemo da smislimo, mogli smo, ali ne bi bilo smisleno. Konkretno pitam te, na primjer, zbog maske koju nosi Biković, znači, ako nije i Morton Joe bio inspiracija iz Fury Roada, na primjer, to je neki detalj koji mi je baš bio znakovit u tom smislu i mogu sam napravim paralelu, ali većina kostima i nije, nego ljudi samo mogu da povežu, zato što je najpopularniji postapokaliptični film, Mad Max, i ljudi koji su iole upućeni, da li iz industrije ili oni koji su bliski Ćeri i Madžareviću, koji su idejni tvorci svega, znaju da im je Road Warrior ne jedan od najboljih filmova za njih, nego esencijalnih u njihovim životima. I iz tog smisla mora se napraviti konekcija, ali me baš zanima, na primjer, konkretno, mislim, zanimalo me konkretno u vašem sektoru, da li je bilo direktnih uticaja, pa sam zato i pitao. Pa eto, jeste i nije, šta sad da kaže. Realno, jeste i nije. Ali ima tu i nekih elemenata, čini mi se, i kao inherentno, kao srpske nošnje, čak u kombinaciji sa nečim postapokaliptičnim. Malo mi je vuklo i na nešto tradicionalno. Ne mogu da kažem da nije. Jeste opet zbog same priče, zato što to je opet kao ciklus sepskih pesama. Kako da ne ubaciš tako nešto? A pritom to je prilika koju stvarno jedva čekaš. Da, pa to i čini priču posebnom. Baš taj aspekt je čini najposebnijim. To uranjanje te priče i te postapokaliptične poetike u jedan inherentno srpski milje. Da tako kažem, srpsku tradiciju i srpske junačke pesme. Pa jel ste na snimanju tog filma možda imali najveće izazove u svojoj karijeri ili ih je bilo i ranije možda? Pa dobro, jeste. Da, za sada da. Da, zato što je to prvi onako čisto žanrovski film koji se desio u smislu ozbiljnije produkcije, da nije neka želja da radiš žanrovski film, nego stvarno prava prilika da radiš žanrovski film. Tako da jeste svakako bio najveći izazov i mislim da ne sad kao neće dugo biti takve prilike, ali možda i neće dugo biti takve prilike. Ja svakako sam imao utisak, pazi, znao sam ja zašto si ti sposobna, ali taj film kad sam vidio, rekao sam, jebote, šta su joj dali da radi, kako je izdivljala na 11 Kako su se usudili njoj ovo da radi. Ne, predivno je, znaš, i kao baš sam bio ispozvana, volao bi da pokrenem neka temu s tobom, da li uz kafu ili kao ovom prilikom, šta li ti je prolazilo uz glavu da u ovako jedan novi, neobičan svet uletiš, jer kontam da u karijeri i svom životu generalno nisi baš imala toliki uskok u nepoznato. Da kreiraš svoj svet do ove mere. Pa to je opet ona igra. To je ono što mene stvarno čini najsrećnijom. Ja šta god da radim, čime god da se bavim, koliko god da ti imaš nekakve sad kao životne norme koje negde moraju, postoje nekakvi okviri kojih se svi mi držimo i te neke zajebancije koje se moraju. Neću da kažem da ja od toga bežim. Ja sve to isto obavim, ali onda konačno kad imam nešto svoje, onda se tu igram. Zato što
ne volim pritisak. Nije kao ne volim pritisak, nego nema razloga da bilo gde pravimo bilo kakvu vrstu pritiska ako smo rođeni da se igramo. Ljudi, mi sve možemo, naša mašta. Jesi imala taj moment kao, došlo je? Da, kako nisam, zato što to se čak prvi put desilo 2017. Tad sam dobila poziv na razgovor za rad na tom filmu. Kad je prva etapa snimljena. Tako je, i sjećam se da sam otišla u nekakvu kancelariju, ne sjećam se ni s kim sam pričala, ali nisam ni izašla, oni su mi rekli ne, ti ovo radiš, ti si dobila ovaj posao. I od tog trenutka sam se osjećala baš dobro, zato što sam pročitala par delova kao i scenarija i onda smo naravno došli do toga kao kako će to da izgleda i šta će da radi i stvarno ne mogu da verujem da se to uopšte desilo nama u tom trenutku kad smo svi tek završili fakultete. Ja, osim što sam se na cijelom fakultetu igrala neke svoje igre, sad kad sam ga konačno završila, ja sam dobila priliku da se tek sad, kako da kažem, izigram. Kao kuće u liftu. Ali nisam mogla da verujem da je to tako brzo došlo i da je to u stvari moguće. To je opet onaj trenutak kad ti, odnosno, ne možeš da ne poveruješ da je sve igra. Zato što, evo i ovo sad, kad treba bude najozbiljniji neki trenutak u životu, ti si opet dobio priliku da se igraš. I dobro, onda se desilo to što se desilo, prekinuto je snimanje, to je baš bio udarac veliki za sve nas koji smo samo želeli, nas umetnike koji smo želeli da se igramo naše igre. I stvarno od te 2017. do prošle godine, dok nije nastavljeno snimanje Volje, ja sam sve vreme, svaki projekat radila sa ciljem da, ne mogu da kažem nezahvalno zvuči, radila sam naravno potpuno prisutno sve te projekte, ali sa ciljem da budem i dalje u formi kad ponovo dođe Volja, kao kad se nastavi Volja Sinovljeva. Da ne budem, nekako toliko sam želela da se to nastavi, da budem i dalje u velikoj, kao da imam i dalje tu veliku želju da radim to, da se igram toga, da završimo sve ono što smo počeli. Tako da eto, kad se to nastavilo, bila sam možda najsrećniji čovjek na svijetu. Mislim da da. Kakav si osjećaj imala povodom činjenice što u momentu kada ste ponovo krenuli da razvijete projekat i radite na njemu pre par godina, kakav ti osjećaj bio prema činjenici da sada živimo u jednoj Srbiji gdje takav projekat nije moguće ni zamisliti bez TV serije? Pa meni je to, kako da kažem, bilo mi je tu jedna od dobrih stvari zašto će se snimiti i TV serija. To jest, moći ćemo mnogo više da radimo. Da, ja sam to tako posmatrala i mnogo sam srećna zbog toga što film jeste dobar i u kostimskom smislu, ali mislim da je serija mnogo bolja. Tu smo mi i ja stvarno imale dosta kreacija koje će tek da se vide onako jasno. Mene je to radovalo. Mislim da će generalno tek serija kad izađe da doživi pun zenit u svakom smislu ta priča. Da. Jer to sam pričao baš i sa ćerom i sa Strahinjom Adžarevićem. Ne možeš da pobegneš od momenta da kao montiraš film i serije, u smislu da kao neke nedostatke ne možeš da izbegneš, jer jedno je filmski narativ, a drugo je serija, ali kao prvo treba budete ponosni što ste ovo uopšte izgurali i što ovo iole može da se nazove celinom pored toliko cimanja i uopšte ambicije da ostvariš tako nešto u Srbiji što je, budimo realni, nešto što više od 90% ljudi ovde ne bi ni pomislilo da uradi. A kamoli da se ozbiljno pozabavi time, zato što hoću da ozbiljan žanr jedan i tako, da počinjemo da otvaramo podžanrove i žanrove sve, osim drame, osim krimića u najopštijem smislu, osim narodske komedije, da imamo neki varijetet i da se uspostavlja žanr kao pravilo. A da ne bude na nivou incidenta. Pa ljudi, mi nemamo, kao vidim, ne znam, listu top 10 horora svih vremena srpskih i kao 10 možeš i da ih nabrojiš. Kakva je to lista onda? Evo, o tome priča. Da ne bude i kinematografija generalno incident, nego da bude pravilo. Da. Sad, kad smo već se dotakli generalno različitih tretmana kostima, različitih stilova i epoha, baš me zanima sad u smislu ove ruke pravde koju radite sada, da li tu postoji neki pritisak koji osjećate u smislu da morate da ispoštujete istorijski period,
pa da li pored toga postoje možda i neki drugi pritisci koji vam se nameću ili i to poprilično slobodno radite po pitanju Sve je pristupa? stvar. Pa dobro, da, mora da postoji taj neki pritisak zbog same epohe i određenih godina u koji pripadaju, u kojih smeštamo, ali se stvarno trudimo da opet i tu epohu prilagodimo savremenom čoveku i da to bude nešto što je opet na neki način blisko današnjosti, da ne Tako idemo je, u da se to tačnu prilagodi. analizu. Mislim, to sve opet proizilazi iz znanja o tom periodu i onda možeš da se malo opustiš u nekim segmentima u kojima možeš. Tako da, mislim, prijalo je što nam je ovo epoha prva zajednička, što su to predivne godine za epohu, mislim, kao za sam kostim. Da. Tako da, isto je to sad neko novo prelepo iskustvo, iskreno. 57. godina, tako da lepo, baš. Da, i dobro je što mi se trudimo da tu, to si možda i rekla, epohu prilagodimo savremenom čoveku, odnosno to su neki konkretni detalji. Na primjer, ako se šešir u to vreme nije nosio u zatvorenom prostoru, to je opet podloženo promjenama u samom scenariju i mi to moramo da prilagodimo situaciju u kojoj se taj glumac tu nađe. I to je opet ono što proizilazi iz znanja, iz čiste, kako da kažem, svesne saglasnosti s rediteljem, da si ti s ciljem dozvolio tom glumcu da uđe. To su možda ta neka pravila koja se nameću, a koja moramo da ispoštujemo, koja se nama možda ne dopadaju, kao ako to tako nije bilo, zašto bismo mi sad predstavljali kao da je bilo, ali sam lik tako zahteva, tako da to su ta neka pravila koja moramo kojima moramo mi da se prilagodimo. Ali je to ostalo nema nekih, Nema, malo smo se i u tom smislu slobodnije smo i po pitanju boje u ovoj priči filma, odnosno Ruka pravde. Da, to je opet taj izazov koji mi volimo negdje da nametnemo same sebi izazov na početku rada. To je u toku tih priprema, ne znam da li bude dosadno, pa kao ja sada upadnem u neki problem da bi se... Ajde malo da zabiberimo, da, tako dobro je, jest. Da, to je, jer mnogo se bolje radi u zagrejanijoj radnoj atmosferi, a što pre upadneš u neki izazov, pre ćeš se zagrejati i onda ti to bude... dragoceno, da. Svaki odlazak na posao, svaki dan. Kako je to raditi sa dva reditelja od kojih su ni manje ni više u pitanju Nemanja Ćeranić i Nebojša Pajkić? Kako izgleda ta saradnja? Izgleda dosta zanimljivo. Zato što baš ovo što smo malo prepričale o Nemanji, on mnogo toga dozvoljava iz čiste sigurnosti i znanja i iz dobrog poznavanja tih likova, ali iz istih tih razloga desi se da drugi reditelj neke stvari ne dozvoljava i onda smo mi tu isto, pa dobro, zato smo i nas dve. Tako da evo, ti budi ta koja ne dozvoljava, ja ću biti ova što sve dozvoljava, tako da uvek nađemo rešenje. Ali dosta je zanimljivo zato što opet nekako nikad ne znaš šta ćeš da očekuješ. Jeste, ali dobro, uvijek ima smisla to što govore jedan i drugi, iako je nekad vrlo različito, mislim što je usmereno ka nama različito i nešto što bi na prvu loptu možda rekao, ma ne, kao kako sad, ne, nije to, ali onda malo bolje razmisliš i obe nekako se spustimo, pa da, on je čovjek baš u pravu, tako da se vrlo često i prilagođavamo svemu što govore i jedan i drugi. Jer generalno retkost uopšte, ne samo u Srbiji, da dva čoveka režiraju jedan film, a još veća retkost da su u pitanju jedan mlađi autor i jedan stari koji ima maltene uzor, da ne kažem neka vrsta mentora bio i na fakultetu, pa me i to zanimalo malo kako izgleda iz vašeg ugla, kako se dopunjuje ta situacija. Da, to se osjeća i u njihovom odnosu, to neko, kako kažem, poštovanje, njihovo uzajamno. Mi to poštujemo i to nam je nekako zadovoljstvo da radimo. I to vas i dve gajite između sebe. Trudimo se. Kad smo već kod toga, teo sam samo na trenutak još da se vratim na Volju. Kako je tebi, Milici, izgledao taj moment ulaska uopšte u Volju? Jesi imala onda onaj malo osjećaj kao skačem slitice? Jesam, iskreno, zato što je to nešto što znam da ona toliko voli, toliko sam slušala o tome i iskreno velika mi je čast bila kad je ona pitala da ja baš budem deo tima, jer sam nekako to poštovala kao nešto njeno i mislim kao što i dan danas poštujem kao njeno, ali prosto šta ću sad ja još tu da ne želim da nešto poremetim to neku njenu sliku koju očigledno ima sve ove godine i koju gaji, ali opet je to na pravi način kad svako zna svoje mesto i kad svako ima svoje neke
ideje koje su prihvatljive ili ne. Mislim da je to opet dragoceno u ovom odnosu. Nekako mi je bila čast što sam apsolutno deo svih njih jer su oni živeli za taj projekat, svako od njih pojedinačno. I to se osjećalo i mislim da se i osjeća i na ekranu. Si imala malo onako pojačaniji osjećaj i obaveze prema projektu zbog, pretpostavljam toga da ti je Ružica pričala o cijeloj istoriji i kako se maltene i po industriji pričalo kao ovo je uklet projekat, to će li se ikad snimiti. Si imala malo i tu kao neku frku, neki osjećaj obaveze kao sad ovo se vraća, ko zna šta će da bude. Ali moram priznati da je od starta, od ove druge ture snimanja u kojoj sam ja prisustvovala, stvarno projekat pratila, sad kad kažem sreća, to sad zvuči, a dobro, lako je vama sreća. Ne, znači baš zato, zbog svih tih nekih kockica koji su se složile, mislim da je svako od njih i sazrelio i došao na taj nivo da to sad odradi na takav način na koji je određeno, pratila nas je i neka sreća. Prosto je sve išlo olako i onako kako smo zamislili. Sad jedno leksikonsko. Omiljena epoha za rad. Omiljena epoha što se tiče kostima. Da li imate? Pa mi volimo, mislim, ja moram da kažem da ja volim i savremen kostim koji vrlo često nekako se posmatra nedovoljno cenjeno i kao dobro, ali ako to možeš na bilo kakav način, baš zato što možeš na bilo koji način, nekako to je onako postmodernistički raspojasano, može svašta da se podrazumeva pod savremen kostim. Tako je, može i svašta. Mi smo se za seriju u klinču trudile da to baš savremeno i te neke tinejdžere smestimo ipak u neku njihovu dimenziju koja nije nešto što gledamo svakodnevno na TV-u. Ali dobro, moram sad da priznam da mi je ova ruka pravde i te 50. godine, da mi je to sad baš nekako srcu drago. Elegantna. Jeste, nekako lepo, sve je bilo neki drugačiji. Bilo je značajno sve od cipela do šešira, što danas nije baš slučaj i onda je to nekako dragoceno. 70. su najbolje, se mi razumemo. Samo disco era. To bi ja volao da odradimo jedan film smešten u 70. i da bude... Da, dobro su 70. baš. Znači sad, evo, mala digresija, radi se nova sezona jedna od mojih omiljenih serija koja zove American Crime Story i nova sezona se odvija u studiju 54. Ja imam ogroman fetiš na disco eru. Jedva čekam samo da vidim prvo kostimi kako će ti izgledati, a sigurno se nisu štedeli. Pa onda celokupan vizualni identitet, pa onda kako se gradila cela intriga kroz to. Kao kad čujem da se nešto dešava 70-ih, ja prvo razmišljam o ikonografiji, pa tek onda razmišljam koliko me zanima ono o čemu se tu radi. Teo sam postaviti jedno pitanje, ne znam kako će to da zvuči uopšte, da li maltene diletantsko, ali moram da postavim. Koje su vam omiljene, koje najmanje omiljene boje da kombinujete? Što se tiče kostima. Kako car. Pa znaš, meni plavo i omiljene boje za kombinovanje, to si rekao. Da. I generalno koja preferite. Svako malo po setu me se čuje, nemoj mi ovo, kao ne prija mi ovo, ne prija mi ni ova nijansa ovoga, znaš. Mi se baš borimo protiv tih tuđih. To podržavam. I baš nekako nemamo i nekako svaki nam projekat ima taj kao lični pečat, apsolutno, ali nema te znakove prepoznavanja. Da, nemamo to. Ovo je roza i crno, to smo mi radili. Ne, baš to nemamo, ali da se borimo protiv tih nekih nelogičnih pravila koja su potekla iz nekih ličnih ili nekih drugih neosnovanih. Zato što ja imam problem s tim stvarima, zato sam morao. Naravno, mislim, to je opet nije ni dobro po projekat. Ne možeš tako da ti svojom nekim ličnim ubeđenjem ugroziš sad. Još kad radiš crno-beli film. Dobro, ali to je... Da, to je poseban izazov. Da, to je poseban izazov. Kako se koja boja, ne možeš stvarno da ga oblačiš crno-belo, jel? Naravno. Pa možete nešto o tome da mi kažete? Da li ste tu imali susreta sa tom vrstom poetike kad se radi nešto crno-belo? Pa ja nisam radila. I ste generalno razmišljali o tome kako biste se postavili? Jesmo, to uglavnom te neke sad flashbackovi su uvijek nešto sad vode kao crno-beli i onda je tad, drugačiji je pristup, mora nekako da baš... ti akcentuješ ono što želiš da bude izdvojeno, da se ne bi, zato što postaje sve sivkasto. Tako da poseban je to u tom smislu tretman, ali dobro i to je veliki izazov. Da. Mislim, kad bi bio cijeli crno-beli, bilo bi baš zabavno. Da. Da, samo što se sad sve ređe snima. Ja sam teo svoj prvi film da snimim crno-belo, 10 ljudi odmah diglo ruku i rekao, Gorane, nećeš moći, tek tad nećeš moći u bioskope da ga plasiraš, nemaš dijalog, crno-belo, či to mora bude nabijeno s poznatim glumcima i žanrovski bude privlačno da bi iole prošlo.
Tako da postoji dana zakonitosti kad neko može uopšte da se baci u crno-beli film, a da poželi da ima bilo kakvu budućnost sa tim filmom. Nego sad bih vas vratio nešto opštije, a to je da popričam malo hijerarhiju u sektoru kostima. Kakvi zanimljivo. su tu činioci, kako biste poređali po važnosti ljude, poslove? Izvolite. Sektor kostima sad na našu veliku radost se sad već širi proteklih godina, tako da su svi malo postali svesni da je ipak brojnost potrebna. Tako da imamo, mi smo se sad negde izborila i smislila neku novu poziciju u sektoru kostima, to je pomoćnik kostima. Kostimografa. Izvinjavam se, pomoćnik kostimografa, dobro. Saradnik u fundusu Šajns. Ne, prosto to je osoba koja radi određene stvari za koje ti, kako da kažem, nemaš dovoljno ni koncentracije, ni snage, ni vremena u toku dana da obaviš. I najrealnije nema potrebe da se tim stvarima baviš. Dobro, da. Jer već imaš previše i juriš i kontinuitete. I tako da imamo pomoćnika kostimografa, imamo 2 osobe uvek koje su na setu, to su garderoberi, i imamo asistenta kostimografa koji vodi upravo taj kontinuitet i sve što u njega spada. To je sektor od 6 ljudi, jel? Da, koji su aktivno u samom snimanju i pripremama, a imamo ljude koji pored toga kroje, šiju. Tako je, da, oni su neki ljudi koji... Spoljni saradnici. Da. Stručni saradnici. Stručni Spoljni, oni su spoljni. Da, moramo to pomenuti. Da, moramo dodati. Da, ali eto, meni je drago što smo se stvarno, ovo je već 3. projekat, jel da, za redom, gde smo se izborili da se ta pozicija pomoćnika kostimografa uvrsti kao redovna. Dragoceno što je to muškarac. Tako je. Jer ne može žena sve sama, ipak. Pa dobro, ja mislim da nikad nije ni mogla sve sama. Zato što negde je ta... preko potrebna je ta pozicija. Ti kao kostimograf bi trebalo da se baviš kreativnim delom, odnosno kostimografijom, a ne fizičkim, kako da kažem, poslovima koji bi trebalo samo da taj sektor dovedu na nulu u stanje normalnog rada. Jel imate utisak da se menja na bolje generalno odnos prema sektoru kostima na setu? Ne znam da li je tako u opštem smislu, ali što se nas tiče... Mi se stvarno borimo i sad bih voljela da kažem, slažeš mi se da je vreme. Da, vreme da mu saopštimo, napuštamo studio. Da smo jedne od osnivača Unije kostimografa i stručnih saradnika Srbije, koja se osnovala sad 21. marta i upravo je to neka od tema da prosto sektor kostima i svi ljudi koji u njemu rade i kreativni deo i onaj drugi prosto imaju zasluženo mesto u filmskoj nekakvoj industriji i idemo ka tome da to bude na još nekom višem nivou. To je sjajno, podržavam apsolutno. Hvala, Gorane. Zato što, mislim, kao generalno nam fale neke vrste sindikata, mislim, za sve sektore. Mislim da 80% njih još, mislim, verovatno postoji misao o tome kao u suprotnim sektorima. Sad, koliko postoji jedinstvo, to će da se vidi vremenom. A pitao sam vas ovo konkretno pitanje vezano za sektor kostima, zato što mi se čini da se realno vizualna komponenta filma više ceni nego ikada. To je sad, mislim, najočiglednije vezano za direktore fotografije, jer čini mi se da je to aspekt snimanja filma, odnosno sektor koji je možda najviše napredovao u poslednjih nekoliko godina i samim tim, ako su oni napredovali, čini mi se da to vuče i sve ostale. Vuče i sektor scenografije da napreduje, vuče i kostim neminovno. Pa me zato zanimala i vaša percepcija na sve to. Sad malo trivijašenje. Uticaj mode na filmski kostim ili obrnuto, šta je više prisutno po vašem mišljenju? Dobro, to je baš dobro pitanje. To je opet, ja samo govorim da je najvažnije iz kog ugla posmatraš, ali sad kako neki komad postaje kultni komad? Opet to je ono pitanje da li je starija kokoška ili jaje, ali kako da kažem, ako neki film proslavi određeni komad, on će vrlo brzo da se eksploatiše u modnoj industriji i obrnuto. Ako neka modna industrija lansira neki dobar komad, on će vrlo brzo da bude prisutan u filmu. Mislim da je to sve opet pitanje nekog trenda i neke trenutne svetske kao mode trenda i situacije koja je u tom trenutku aktuelna. Tako da
Jeste, ali to ujedno može nekako da bude baš i otežavajuća okolnost, jer se glumci vrlo često, opet ne svi, vode tim nekim svojim, videli su da to tako treba Da, i ima kao i baš toga, bi mi sad to to je. bilo super, a to naprimjer nema nikakve veze sa onim što je neka opšta ideja. Tako da to ima nekako, to je malo mač sa dve oštrice. Koliko god ume da ti bude to što smo pričali referenca, toliko je i pipavo. Ja mislim da naročito filmski kostim može da utiče na, mislim, oblačenje kao van filma, kao u Naravno. našem realnom svetu i na modu. Jer sećam se nekoliko primjera gde su čak i kao modni dizajneri odlučili malo da tako kažem fleksuju određenim filmovima. Od Jean-Paul Gaultier u Petom elementu, kao najikoničniji primer našeg vremena, pa sve do Yves Saint Laurenta u Lepotici dana i sve su to neki komadi odeće koji su posle jako imali svoje mesto od nekih drugih filmova i uticaja na njih, pa sve do nekih ekstrema tipa Halloween žurki, pa čak i do kao modnih kreacija u realnom životu. I ne znam da li znate koji su, to sad moji trivija upadi, koji su 5 najskupljih odevnih komada iz nekog filma, najskupljih u smislu koliko su vrednost dobili zbog popularnosti filma. Da li možda znate makar jedan? Pa da li je košulja Tonija Soprana jedna, ne? Nije zapravo. Prvi je jako očigledan. Haljina Marilyn Monroe iz 7 godina vernosti, naročito zbog one scene sa šahtom. Pa čak imaš 2 primjera iz Čarobnjaka iz Oza. Aha, ne znam. Kostim koju je nosila Shirley MacLaine kao Dorothy, ona njena haljinica, nešto basnoslovno skupa. Mislim su milioni u pitanju, pa čak i kostim od lava koji je pravljen od prave kože i prave dlake lava. Što je posebna perverzija. Da. I onda naravno imamo Audrey Hepburn, doručak od Tiffany, a to ne može da se zaobiđe. I ono što se ja iznenadio, njena haljina u My Fair Lady isto nešto, nekoliko miliona dolara. I to sad ovako kad sastaviš, pa to jesu neka opšta mesta. Maltene opšta mesta prepoznavanja kad čovjek počeo razmišlja kao ikoničnim kostimima kroz film. Meni je bilo zadivljujuće da nije na toj listi kostim Batmana ili Supermana. Da. Ja bi to pomislio da su ikonični. Bananamena. Ali Bananamen će da bude posle ove epizode. Čućemo se. Ne znam ni di je. Ja za Bananamena stvarno moram off topic da kažem jednu anegdotu. Ja sam rekao drugaru da sam mislim, setio sam se pre par godina da sam igrao Bananamena u studentskom filmu i on meni kaže, znaš kad sam ja tebe zajebavao za Bananamena u osnovnoj školi? Kaže, šta? Ja potpuno zaboravio. Jednog dana me zvao lik na telefon, znao nešto učim, treba da peglam kao 2 predmeta, da uopšte dobijem prelaznu ocenu na kraju i kao, aj sad ga pozovem sad kad mu je frka. A meni kaže, brate, sad će leto, znaš da izlazi kao film o Bananamenu. Kakav bre film o Bananamenu, budalo bre, šta pričaš? I meni kreće da masti kao. Kad je bio klinac, kao igra ga Daniel Radcliffe, kad porasti igra ga The Rock, kao. I režira Sam Raimi koji je radio Evil Dead. I Spider-mana, i samo počne da filuje, i koliko god je neverovatno, ja se primim. I kaže, brate, zajebavam ti, kurac, kakav bre Bananamen, razumeš? Tako da, eto, Bananamen je prožet kroz naše živote na najrazličitije načine. Kad smo već došli do Bananamena, samim tim dolazimo i do glumaca, a kad smo kod glumaca, koliko vi uvažavate želje glumaca u saradnji sa vama? I je li došlo do nekih momenta gde ste morali da se možda, gde je došlo nekog kreativnog sporečkavanja sa glumcima? Ovo najteže pitanja došla pred kraj. Da. Koleginice, da li želite vi da odgovorite na ovo pitanje? Ja ću vas dopunjavati. U redu. Pa ne, mislim kao, naročito me zanimalo u smislu da li vam se često dešavalo da budete na setu, znači na samom snimanju dovedene pred svršen čin, možda neka nesigurnost ili nezadovoljstva glumca, koje uopšte možda nema veze s kostimom, ali se prenese na kostim. Jer ja sam par puta to vidio u životu, pa me iz te tačke zanima. Apsolutno, da, od tih nekih velikih imena pogotovo. Koji, eto, prosto smatruju da im se tako baš može, pa nije ni važno kako će to uticati na sve ostale ljudi, da li je ta situacija rešiva i na koji način u tom trenutku. Ali pre samog snimanja u procesu stvaranja likova nekako ume da bude poražavajuće kada
celokupni neki rad se svede na to da li njoj dobro stoje pantaloni. Tako I i onda- to je baš poražavajuće kad se desi na samom setu, zato što nešto iza čega ti stojiš, što si ti pripremao nedeljama, se svede na to da glumac, glumica dođe na set i da čuje od nekog upravo ono što sam ja malo prepričala, od nekog od članova ekipe, čuje, ne znam, kako su te bre obukli tako i onda on potpuno tu izgube već Pa i pojam. samopouzdanje vrlo Ta često. sitna rovarenja po sebi. Tako je i zbog toga prosto, brate, krivo ti je. Nešto na čemu sam ja radio nedeljama pada u vodu samo jednom rečenicom nekog tamo ko se uopšte time ne bavi. I onda ti to bude poražavajuće kakav je to uopšte odnos prema kostimu na samom brate, Kad je već projektu. sve bi trebalo samo da se sprovede u delo, a ne da se opet polemiše. Naročito ako se tako nešto desi nakon kostimskih proba na kojima smo sve utvrdili nekoliko precizirali, puta. da. Tako da ume to da bude frustrirajuće, onako neprijatno i potpuno nepotrebno, neopravdano. Da, ružno. neopravdano, realno pravno. Idemo dalje. To je ono kada ti se neki lični dojam o tome kako treba da izgledaš kosi sa time kako zapravo treba da izgledaš u filmu. Ja mislim da to nekako ide malo s popularnošću, Kako a ne ne? sa time ko je dobar ili nije dobar glumac, jer se to češće dešava kad je neko popularan. Pa onda malo sebe istresiraš sa time kako izgledaš, Da. jer si navikao i da i onda imaš i foto sessione razne, i intervjue i ovo i ono i malo, mislim ne malo, često se dešava da glumac malo postane i modna ikona na neki način, Da, i naročito u kako manjoj će svi ti sredini, ljudi... pa onda se to malo prenesi gde treba i gde ne treba, znaš, ono, naročito ako glumiš neku ulogu gde treba da budeš neupadljiv, Tako je, da ne, da. To je najgore nešto. ili neupadljiv ili previše upadljiv, ali možda ne u nekom, da kažem, smislu koji glumac posjeduje za to kako treba da izgleda. Tako je. Pa tu možda Da. mogu neke nesigurnosti da isplivaju i onda se desi frikcija između sektora kostima i glumaca. Samo se nadam da uspevate to da rešavate na što glatki Pa način. rešimo ga, da. U suštini da. Ja se Samo to je generalno svako malo Jeste, se dešava. to je jako Nije neprijatno. I zato jeste što- i nekako ja mislim iskreno da je naš sektor možda i najpogodniji za te stvari, jer je ipak odeća nešto što svi Da. nose i što je svima blisko samo u privatnoj režiji, a ne kroz uloge i glumce i onda je nešto to što svako sebi da za pravo da prokomentariše na tom istom filmskom setu. Da, i onda isto bude poražavajuće ako se opet desi neka nepredviđena situacija, da ne znam, hitno mora da se menja ta scena, pa šta ćemo najpre da promenimo, šta prvo bacamo, brate, prvo ajdemo promenite kostim. Opet to bude nekako još jedna poražavajuća činjenica, zato što shvataš da si prvi nekako na udaru, u smislu što god krene, što god treba da se menja, nikad se neće dovesti u pitanje, nažalost, ni jedan drugi sektor, nego eto, ma dajte kostim, najlakše opet promeniti jaknu. Ok, to stvarno jeste tehnički gledano, najbrže je rešenje promeniti jaknu ili kostim, ali to opet utiče na sam projekat i to utiče na to kako će to da izgleda u toj sceni. I dosta puta te neke improvizacije u tim lošim okolnostima utiču na sam kvalitet tog materijala snimljenog i onda uvek će biti kao, ma dobro, ovo su baš loše odradili ti kostimografi, a u stvari Pozadinska spasio priča si je... situaciju, da. Da. Mislim, opet nezahvalno je što bi se reklo. Pričali smo o saradnji kostimografa sa rediteljem i to poprilično. A kakva je saradnja sa scenografima i sa direktorima fotografije, na primjer? Pa eto, to isto zavisi od kolega, ali prosto jako je značajna jer nekako ja se vodim time da je ovaj naš sektor nije ništa bez svih tih drugih sektora i obrnuto i da mi samo to zašto znam da svi ste vi deo vizualne komponente, pa me vizualni zato deo. Tako i to kad interesuje. čuješ kao super je kostim, ali sve drugo mi je bez veze, meni to nije opšte pohvala, šta smo uradili, nije dobro. Da. Nekako je suština da budemo svi povezani i divno je kad i kolege učestvuju, ali sad se i to nekako malo otuđilo, kad moram tako da kažem. Nema puno tih komunikacija između sektora u toku samih priprema. I opet je to dosta neke improvizacije koja ne mora nužno da bude tada na setu. Šteta je da bude na setu jer smo mogli mnogo puta o tome da pričamo, ali valjda sad svako ima puno posla i nemaš dovoljno možda i tog vremena i onda se svako učauri u svoje. Tako da nekad i srećom to sve ispadne kompaktno, iskreno. Da, vrlo često. Da.
ali opet ne možeš ni da zameriš tom nekom Tako je. zbog toga što si eto svestan da mu je to verovatno jedan od 4 trenutna posla kojim se bavi, ali opet je to tužno jer nekako To je nismo sve se... celina, da. Tako je. A koliko ste puta mogle, to jest imale moment da se okrenete iza sebe i da kažete da ste nekim dizajnom kostima, nekom projektu toliko zadovoljni da ne biste ništa promenile? Jel imate to u svom životu? Ja to iskreno Ili imate nemam. onako kritičan odnos kao što više vremena prolazi, više bi vi tu peglali? A ja čak nemam ni kritičan, Da. ne volimo da se trujemo naknadno, ali nekako ja volim to da pustim tamo gde je bilo i u tom trenutku je to trebalo tako da bude i ne analiziram ga previše nakon samog. Mislim, ne ni u samom smislu da pritiskaš sebe kao tim nekim stavom, kao nisam bio dovoljno dobar i to, nego kao najobjektivnije, kao sad bi ja ovo ovako, ovo onako. Dobro, ne? da, toga uvek Pa sigurno kažeš ima, sebi, znači, dosta sam ja otišao napred ili otišla u dobro, odnosu. Dobro, na- naravno, Da, to da. svakako ima. Ima. Da. Pa ne, nešto sam krenula da navedem neki konkretan primer, ali sam shvatila da ću to baš da odužim, pa ćemo onda to ostati bez toga, što mi sad ću Pa vidjeti. pazi, ne čak ni kao konkretno primjer, samo me taj osjećaj zanimao, jer sam ja dosta puta razmišljao o tome. Jer Ali kao- dobro, vi reditelji to opet drugačije posmatrate. Zato što su kod vas u pitanju kompletne scene u smislu gde imate sve te sektore uključene u taj vaš proizvod, a mi opet, ako se desi da određeni kostim nije dovoljno upotpunio neku scenu, opet ja recimo lično ću uvek naći nešto dobro u tome, pa ću to što nije dobro pripisati nečemu opravdanom, nečemu dobrom. I onda uvek imam ovog do mene da se uhvatim za to, a kažem pa dobro, dobra je scenografija, ajde, nisam morao ja baš da budem ključni igrač u toj sceni. Tako da eto, opet zbog toga drugačije posmatramo. A kako se postavljate pred premijeru nekog filma ili TV serije koju ste radili? U smislu kao gledalačkog iskustva. Na psihičko-mentalnom smislu, kakva očekivanja pred sebe stavite i kao da li vam prija da gledate svoj rad na ekranu? Inače, pred samu premijeru, uopšte kad prvi put bilo to, ne znam, neka javna premijera ili neka zatvorenog tipa, i opet mi se vraća taj osjećaj kao kako li će da ispadne, ne znam, ova scena, kako li je to izgledalo. Nekako vraćam se na sam trenutak snimanja, ali ubrzo nakon što odgledam film, ja uopšte kostim, ili u toku samog gledanja filma uopšte kostim ne analiziram, ne gledam, pošto ima i dosta slučajeva gde, mislim, to čujem naravno u razgovorima, koleginice pa uvek kao, ja sam gledala da li smo ono dobro kao uradili, da li smo zakopčali dovoljno, da ja u onoj sceni mi je otkopčano kao dugme. Kontinuitet, kao videla sam. Mislim, ja kao gledalac sam jako loš, da kažem, kritičar kostima u tom smislu svog rada. Jer inače film kad gledam ga kao film. Nikad ne izdvajam samo kostim u filmu i smatram da je to najbolji kostim. Kostim koji se ne ističe. Kostim ne treba da se ističe, treba bude celina, treba da upotpuni celu tu priču koju priča film. To mi je nekako isto drago zato što imam sposobnost da gledajući film uopšte nisam svesna da je to možda naš rad, moj rad ili tako već posmatram to kao celinu i onda celokupan utisak negde pripišem neki deo kao nama, ajde dobro smo ovo uradili. Ali imate neki pristup kada kostimirate same sebe? Kako misliš pristup? Pa generalno, u dnevnoj varijanti, u nešto svečano, da li razmišljate o tome i koncipirate kako ćete da izgledate iz dana u dan? Pa slagala bih kad bih rekla ne. Jer odelo čini čoveka. Vratimo se. Tako je. Sad je sve okej, možemo od I da li kao vršite pritisak nenormalan na sebe kad treba da se obučete i da izađete napolje? Pa ne, iskreno pritisak nemam, ali to mi je valjda, nekako mislim da mi je to dato od starta, pa kao, nisam ga gajila, kao sad ne želim da radim, ne imam pritisak. Opuštena sam po tom pitanju, ali stalo mi je, ne mogu da kažem. I bitno mi je i vrlo sam svesna da čovek svojim tojim odećom ipak želi nešto da poruči vrlo često. Ne mora da bude jasna poruka, ali da ipak izražava neki veliki deo svoje ličnosti. Mislim, ja bar mislim da bi tako svako trebalo, bez obzira da li je to nešto što je potpuno neupečatljivo. Mislim i da je to isto
upečatljivo. postići, I to je da. teško postići, to je opet Jednako kao nekad ovo drugo. planski. Da, mislim da je značajno. A da li imaš impuls kada vidiš nekoga ko se nije obukao po tvom ukusu da ti obukla drugačije i da zamišljaš koje bi bile bolje kombinacije? Pa čak i nemam, jer je meni divno kad vidim da ljudi imaju uopšte slobodu da se izražavaju, jer je sad nekako sve postalo tako uštogljeno i nekim sigurnim koracima, često pričamo o tim nekim snimcima, ovo treba nositi ove sezone ili ovako treba da izgleda. U toj prilici. U toj prilici nekako i mislim da ljudi zaista to nažalost tako prate pomno, nekad se ne preispitujući da li je to zapravo ono što meni pripada. Da li je to iz manjka vremena ili iz nesigurnosti, iz nečega sigurno jeste, ali svakako i meni je dragocenije da vidim pa čak i nek se potpuno kosi sa svakim mojim ali da je neki pravilom. vid slobode. Da. A sada jedno cutting edge pitanje za Ružicu, može li? Samo izvolite. Kad ćeš da gostuješ na Zlatiborskom podcastu? Najava. Najava? Pa ne Da znam, li treba će da se to čuje. desiti konačno? Pa mislim da će se desiti uskoro, ali Ne moraš da spojluješ kada. Pa ne, podcast kao forma meni malo nije jasna, bez obzira na to što sam ja sad ovde s vama. Dobro, mi imamo koliko toliko neki koncept, pa je malo jasnije. Da, evo i ova scenografija ukazuje na to kao šta bismo mi to mogli da pričamo. O čemu bismo mogli da pričamo. A opet nekako uopšteno, evo konkretno Zlatiborski podcast, ja ga obožavam i gledam ga od prve epizode i to je opet ta neka, evo baš kad priča smo o toj slobodi, prilika da vidiš sve te neke slobodne ljude koji potpuno žive drugačije i mislim da svaki kraj, svaki ćošak naše zemlje ima takve ljude, ali su potpuno zaboravljeni. A ja to najpre cenim kod ljudi, volim tu slobodu, volim slobodu izražavanja u svakom smislu, ali zašto sam rekla da mi podcast nije jasan kao forma, jasan mi je dok ga gledam, ali šta ću ja tu da pričam, kome i o čemu, taj deo mi nije jasan. Naročito tamo zato što je to nekako sveobuhvatno u smislu da ti pričaš. Opšte je, da. Nije usmereno na temu. Da. Ja sam prvi bio iz fazona kao da znam da dosta ljudi koji rade razne poslove iza kamere ne vole da se eksponiraju. Ali kad je došlo do teme kostima, ja kažem, moramo nekako Ružicu da nabedimo. Da iole prospe svoju neku spontanost. Tako da... Lepo. Pa eto, ne znam, ja se radujem tom Zlatiborskom podcastu zato što smatram da ipak imamo o čemu da pričamo, ti tamo ljudi i ja, ali eto, malo imam tu neku odgovornost, nije uopšte ni jednu svoju priču ne baziram na anegdotama, niti se bilo čega sećam, ja vrlo lako zaboravim. A tu ima onoliko toga, maltene suštinski vezano za životne anegdote i ne samo to, nego za jako sumanute momente koji su vezani za kao mnogi od gostiju i taj podcast, po mom mišljenju, najviše profitira zbog toga što je ubo tu jednu zlatnu sredinu između te potpune suludosti, nekih životnih momenata, tih jako živopisnih likova i njihove slobode i jedne domaćinske topline i te emocije koje izbija iz toga, znaš. Pa to je opet neko okruženje iz kog sam ja došla i zato je meni bilo nemoguće da kao neko ko studira kostimografiju i ima nameru i želju da se time bavi u budućnosti, nisam uopšte mogla sebe da zamislim kao nekog ko će to nekako ukalupljeno raditi nekakve stvari u nekom poslu gde se sve zna, gde je sve već nekako predviđeno, a mene ta moja sredina naučila apsolutnoj slobodi i apsolutnom nekako naučila me toj nekoj borbi za svoju ideju, borbi za izražavanje svoje ideje. I mislim da je to opet nešto što čini taj Zlatiborski podcast takvim. Ti gosti ga čine. Tako da ne znam, vidjet ćemo. Nisam sigurno, brate, da ja imam šta tamo konkretno da nabrojim, ali bit će. Mislim, dok ne budu uzeli da te navode pitanjima i u razgovoru, mislim da ni ja ne bi čak znao šta bi pričao. Pa jeste, ali opet ja tamo živim, da se razumemo. Ja ne, nego kao postavljam se u tu ulogu da sam odatle i da... Da, dobro, ali to baš moguće. Da bi vodio, ti treba budeš deo toga. Jer je to toliko posebna sredina. Kao i opet što kažem, svaki ćošak naše zemlje ima te ljude. Samo nemaju svi podcast.
Baš me zanimalo kako neko sa Zlatibora se zaljubi u filmski kostim. Kako je Nemam došao taj pojma. moment? Znaš tačno moment? Pa eto, to je Neki bilo... trenutak kad si presekla i kao to će da bude to. Ne sjećam se toga. Zato što čak i ono na kraju osnovne škole, kao taj neki upis srednje škole, opet to su mi sugerisali roditelji. Kao jako si, ne znam, kreativna, lepo crtaš, postoji umetnička škola, možda te to interesuje, pošto vidimo da nisi neki zaljubljenik ni u jednu prirodnu nauku. Tako da od trenutka kad sam upisala tu srednju školu, mislim da roditelji nijednom nisu došli na roditeljski sastanak. I to je meni bio neki znak da sam ja na nekom svom mestu. Ja sam na mestu gdje meni ne trebaju roditelji da me usmeravaju i onda je to dalje se nastavilo. A konkretno taj neki trenutak, filmska industrija, ne mogu se sjetiti. Možda je to opet ono studentsko, pa da, to smo pričali, onaj studentski film neki tamo, eto, 2. godina. Ima par tačaka koje su onako ozbiljno inspirativne sa vaše strane. Tako da ja bih vam se i na tome zahvalio i na celokupnom razgovoru i što ste se odazvale u najboljem mogućem raspoloženju, da bar ja znam. Hvala vama na pozivu. Hvala na vam, pozivu. devojke, bile ste divne. Bravo, kolega. A vama, dragi gledalci, da poručim like, share, subscribe.